E, samo da te podsjetim za muziku večeras. Evo me u radnji, biram ploču. I? Koliko si sipao? 3 i nešto litra. Za 500 dinara? Ma da, bre, opet igre akcize. Pa da li će nam to biti dovoljno do tamo? Da baš da će vam biti dovoljno, nemam pojma. Ne mogu da verujem, je. Ja.